Matori, zato što vaš sukob datira odavno, to jest od Zadruge 4. Da ona to radi sa tobom, njoj u inat, da bi je ona pojurila i tako dalje. Je li se tebi Anita sviđa? Dobro reči, pa ja sam rekao da je... Ja sam sve ispričao na kraju tim poslije. Ma Anita, ja ne mogu kažem uopšte, ja ne znam ko može da kaže da devojka nije lepa, da nije zgodna, da nije atraktivna. Da, dopada mi se. Rekao sam odmah u startu da sam tek ušao, da prosto kompleksna je ova cela situacija. Ne poznajem dovoljno ni nju. Nisam upoznan dovoljno ni u sve to što se izdešavalo. Tako da za početak samo mogu kažem da mi se dopada i ništa više od toga. Sad da najavljujem nešto i da govorim u napred, nema potrebe. Ima vremena. A lepo si malo pre rekla, slušao sam te kad si rekla da sa sve tri strane može, odnosno najsad da kažem, sa obe strane može da se govori o inatu. To ono što kao napolju ljudi se pitaju pa komentarišu, malo je ovako. Pa dobro, logično je, normalno je. Mogu da kažu i da se ona sad inati opet matoro i onda će neko kaže da nije, istina je. Mogu ja to da kažem, da ja to mislim pa da zato hoću da se upoznajem bilo šta, ali ne razmišljam uopšte o tome. Rekao sam što se mene tiče i prilikom ulaska, odnosno kad sam ušao ovdje, kad je bila potegnuta odmah ta tema, da ne radim ništa iz inata. Kad smo tamo, kad je matora prišla pa kad smo popričali, ne radim ništa iz inata, radim ono što osjećam. Ja sam se inatio možda samo svojim devojkama s kojima sam bio u vezi, a drugim nekim osobama ne, jer da sam želio da se inatim, za godinu i pol dana sam mogao da se inatim matori, na primjer, napolju, jer je već dug period prošao od kada se ona i ja ne družimo, a bio naš konflikt u toj Zadruzi 5. Tako da prošlo godinu i pol dana, da sam želeo nešto, mogao bih, ne kažem da bih uspeo, ali radio bih to napolju, inatio bih se da bi nešto tako uradio. Znači, ovo je ipak prirodna nekako selekcija bila. Tako je, tako je. Lepa devojka, lepa devojka. Kao što gledaš? A ne, najče neću gledam, ostaću imun i šta, zatvorit ću oči, naravno ću gledam. Tako da nema veze nikakve s inatom, s matorom. Kažem, opet, mnogo je vremena prošlo od našeg sukoba da bih ja to radio i da bih čekao da uđem ovdje. Pogotovo što mnogi ljudi koji znaju mene, znaju koliko sam u nekim trenucima ranije, nisam više želao da se bavim realitijem, tako da... Ti se bi isključio. Ma da. Skroz. Tako da mi sigurno nije bio cilj u životu da uđem sad, začekam godinu i po dane i uđem da rasturam nešto. Da. Rekao si, znači ponovio si više puta da ćeš ove godine biti svoj, da ćeš više i komentarisati, da se nećeš libiti ničega, opet da nikog nećeš ni štediti. Da, neću štediti, da, neću štediti sigurno. Je li te mnogo koštalo to što si se nekad povlačio? Pa pravo ti kažem da. Ja, mislim, ja kažem, sad sam već mator, imam 31 godinu, ali prošao sam sve i svašta u životu, igrao i futbol i završio fakultet i proputovo pola sveta i sve ostalo. Milion i jednu osobu sam upoznao, a nije mi baš izašlo na dobro to što sam bio, što sam štedeo mnogi. I što sam sebe sputavao u mnogim stvarima, ko zna gde bi bio sada da nisam puštao druge da idu pre mene i ostalo. Naravno da neću, niti mogu da se promenim, ja sam tako vaspitan, neću se promeniti da postanem ološ, ali da me gazi neko ili da me sputavao bilo čemu, ne pada mi na pamet, jer vreme prolazi, život prolazi, a ja treba da gradim svoj život za svoju, Bože zdravlja, ženu i decu i posle ja treba ženi i deci objašnjam da je tamo neki Žika došao u realitiju i kao ja nisam hteo da mu uzvratim, razumeš? To, delo je sad kao da si odlučio da ćeš da pokažeš zube. Ma normalno. Mislim, ja sam uvijek pokazivao zube tamo gde treba. Smatram da ovdje ovi koji dolaze da se mangupiraju nisu nikakvi mangupi ni kriminalci, a tamo gde je trebalo da se odgovara, uvek sam odgovarao svima za šta god, ali ovde ne, zato što kažem, ovde nije mesto za lažne kriminalce i mangupe. No da, pa koga mislim ovde, mi ne prihvatamo ljude koji se bave tim. Dobro, hvala ti, Anđela, idemo na sljedeći videoklip i komentarišemo.